Nemam pojma, da li je ovo gubljenje vremena? Nije totalna glupost, nije nešto veliko, ali ovaj... Ne znam iskreno šta je, znaš, ne bi sad mogao da to branim životom, ali mogao bi s nekim da sedim i da pričam o tome. Dok šetate ili žurite na posao, gledate li ispred sebe? Svi ćete verovatno reći da gledate, ali kako je onda moguće da su većini vas promakli ovi neobični predmeti na trotuaru u Prizrenskoj ulici u centru grada? Mondo je objašnjenje potražio od autora ovih malih umetničkih dela. Šta je to? To su mali šahtovi koji liče na ove velike, ali imaju neke druge natpise. I ne rade, kako da kažem, ne možeš da ih otvoriš da uđeš dole ili da se nešto desi. Šta znače ove poruke? Mm-hmm. Drugarica je jednom u šinobusu slušala razgovor gde su se upoznali dvoje. I sad taj neki zavodnik je pričao tako s njom svašta, pokušava da impresionira i u nekom trenutku, onako, kad se malo istrošio taj razgovor, kao između pesama, on za sebe onako je to prokomentarisao, kao baš ga more te brige, pita se, kao pitam gde li je kraj kosmosa, onako poluglasno da ona jedva čuje. Ostala je ta rečenica, kao jedna prosto svakodnevna dilema, zar ne, gde je taj kraj kosmosa, znaš. Mislim, ne mislim ja da je ovdje, naravno. Inspiraciju za ove šahtove dobio je gledajući Dekino ordenje. Napravio je dizajn i sproveo ga u delo. Onda smo našli nekog livca koji je donao na Dunav stanici. To je bilo 60 komada, znači 3 puta 20, ovako jednu torbu i ovako bam, spusti i kaže evo ti. Ja jedva sam tu torbu donao kući, to je tako bilo teško, tu njemu bilo ništa, kao torbica za sendvič. Sledeći problem je bila lokacija. Razmišljao sam šta sa njima, šta da radim. Moja žena kaže, ma što ih samo ne staviš tamo pored onih pravih šahtova, ma ne mora da piše to što piše kod njih. Aha. Kao da, to sam i mislio. Pitao je Beograd put za dozvolu, čuo da će se asfaltirati Prizrenska ulica i tu je sačekao majstore. Dođe taj kamion sa crnim tim asfaltom i to se izlije i postane kao neka pustinja i nekako svude dim i ti majstori. Mislim, oni bi trebali da piju dosta mleka jer ima nekih otrovnih substancija. Mislim, oni naravno piju dosta piva. I tako taj vruć asfalt smo tekako utiskivali te komade. Pa ne znam, mislim, meni sve to bilo posebno. Kakve su reakcije ljudi na ove natpise? Je li ti neko nešto rekao možda? Povremeno se neko upeca. Na izgled deluje kao, aha, pa to je običan šahtar, vidi zašto je tako mali, pa onda ako priđeš, da zavežeš pertlu, sagneš se, onda vidiš da piše nešto drugo. Da se vratimo na početak priče. Verujemo da ovaj Milošev rad ipak nije bio čisto gubljenje vremena. Ako ništa drugo, nekome će ulepšati dan. Potrebno je samo da taj neko obrati pažnju. Za Mondo TV, Marija Atanasković.